Vežbali smo u nekoj sali koja je više ličila na učionicu i vozili smo sa nekom starom Škodom na takmičenjima, tako da kad stignemo na destinaciju mi smo bili sami pobednici. Tako su prolazili i Pansa koji je vežbao na omladinskom stadionu i otprilike košarkaški klub koji je u Pedagoškoj akademiji održavao treninge. Ja se sećam da je tada bila jedna velika rupa u parketu i sve u svemu tada celokupna situacija u pirotskom sportu izgledala nažalost na jednu veliku rupu. Danas moram da kažem da sam stvarno deo jednog tima koji je vratio dostojanstvo pirotskom sportu, da danas imamo dobru sportsku infrastrukturu, da je budžet 50 miliona dinara, da imamo stipendije, da treneri imaju plate i da je stvarno situacija mnogo bolja. Još jednom hvala vam svima.